Dragi moji, evo ovoga puta spremamo ćureće šnicle. A kako ih ja spremam? Evo, prvo sam stavio, samo da okrenem kameru, opet, stavio sam luk na krugove da se izdinsta, ovako malo da zarumeni. Onda sam ćuretinu isekao na ovako delova. Prvo sam je prokuvao i skinuo onu debelu kožu i ono sve što ima, znači samo meso, i onda to ću sada ubacim ovde i onda ću da dinstam, a onda posle toga ubacujem neke druge začine, pa ostanite do kraja da pogledate ovaj recept i da vidim da li će vam se dopasti. I evo, luk se lepo onako udinstao i ja sam sad ubacio ovde ćureće šnicle i vidjet ćete šta radimo dalje. Preko njih sam stavio malo suvog začina i šarenog bibera. Znači, šnicle ćureće spremamo na tiho srednjoj vatri i non stop šta radimo? Dolevamo vodu puno čaša i samo ljuškamo i sad poklopimo da bi se one dinstale. Sada ću malo ubaciti ovog začina grčkog, može za piletinu, može za ćuretinu. Evo vidite, znači ubacit ću samo ovu jednu kašiku, jednu supenu kašiku unutra, samo da znate. Evo, nakon ovog grčkog začina koji se ova ćuretina dinstala, ubacit ću ovaj Mediteraneo, ali Mediteraneo paradajz, samo čisto da dobije sve ćemo to lepo da u prst da sjedini, sve će to lepo da bude. Kad se puste svi ti sokovi, ali šta radimo? I dalje nalivamo vodu da bi one bile sočne i mekane. Znači, uvek dodajemo pomalo vode i poklopimo. I evo naše ćuretine u sosu od paradajza. Znači, možemo da služimo ovo sa nekim krompirom, pireom. Dinstalo se dosta sve dok ne omekne skroz, jer znate da je ćuretina suva. I ja se nadam da vam se dopao ovaj recept. Probajte da ga i vi napravite. A ja do sledećeg našeg viđenja i drugog recepta, bit će, mislim, isto nešto sa ćuretinom. Veliki pozdrav i prijatno!